Danas ćemo da slikamo. Volim da slikam. Hej, Jasone, šta radiš? Ja slikam, Alex. Stvarno, znam mesto savršeno za to. Hajde. Okej. Hajde. Danas idemo u divlju kuću sa bojama. Da, idemo. Idemo. Ćao. Wow. Stigli smo. Uđimo. Da. Prvo što radimo jeste oblačimo kabanice. Pa, prva stvar će da budu boje. Ja ću da koristim žutu, roze, ljubičastu i crvenu. Crvena, narančasta, žuta i zelena. Idemo, Alex. Idemo. Hajde odmah da počnemo. Wow, cool. Idemo. Wow. Moj red. Wow. Pogledaj to ovo. Cool. Wow. Moj red. Wow. Ha, imam te. Oma, daj. Oh, no. Ima da mu vratim. Hej, šta? What? Jason, ne prestani. Okej, pogledajte ovo. O? Okej, pogledajte. 3, 2, 1. Wow! Okej, gledajte ovo. Ta-dam! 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 Hej, stani, Jasone! Oh-oh, pogledajte mi ruke. Baci pet. Ne. Ha? Idemo sada na drugi deo. Imamo dva medveda i jednu kamilu. Idemo. Idemo. Imam plavu, belu, crnu i zelenu. Dok sam ja izabrao žutu, plavu i belu. Vreme za mešanje. Počnimo. Počnimo. Gotovo. A sada moj omiljeni deo, vrtenje. Yes, počnimo. Hooray! Ok. Zavrtimo ga. Wow. Ja ću prvo da zavrtim, a onda stavim boju. Ovo je tako cool. Wow, tvoje umetničko delo je savršeno. Hvala. Wow, wow, wow! Cool! Ovo sam napravio, tako sam ponosan. Gotovo. Zar nije prelepo? Sviđa mi se. Vreme je za grafite. Vreme je za sprej. Jej! Od uvek sam želeo ovo da uradim. Počnimo. Uhu. Cool. Gotovo. Jej, bilo je tako zabavno u kući divnih boja. Ovo je bio najbolji dan ikada. Hvala vam što ste gledali. I vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao. Zaboravili smo ovo da skinemo. O! Idemo. Ćao. Ćao. Vreme za igru. Wow! Wow! O, da. Wow. Wow! Idemo! Šta? Moja vio!
Polomio mi se avion. Izgleda nisi dovoljno dobra. Znaš šta, onda ti treba da mi daš svoj avion. Ne, ovo je moj avion. Ne, nego je moj. Ne, moj. Ne, moj. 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 Ha, ha, ha. Wow, narode, vidite devojke. O, ne, moramo da ih odvedemo unutra odmah. Moje. Hej, hej, prekinite, smirite se. Hej, hej. Idemo unutra. Šta? Hajde, okay, idemo. Okej. Okay. Wow, ljudi, pogledajte sve ove aute. Ima ih 5. Ko će uzeti koji auto? Nije bitno, samo ćemo da igramo. Da, sjajna ideja. Hajde. Wow, Barbie princeze. Ja želim ovu. Ali ja želim tu. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. O ne, narode. Devojke se opet svađaju. Šta da radimo? Ne znam. Šta da radimo? Imam ideju. Sjajna ideja. Da. To je sjajna ideja. Idemo. Ne. Da. Ne. Okay, da. Polako. Ne. To će ih naučiti da dele. Da, tačno. Svaka čast. Idemo. Šta? Šta se dogodilo? Moja kosa je vezana za tvoju. Ne želim da budemo vezane. Kako se ovo dogodilo? Ne znam. Hajde da držimo distancu koliko god možemo. Definitivno. Ovo je savršeno. Hajde da igramo igru. Idemo. O, da, idemo, narode. Šta to radite? Limbo. Ej, prestanite. Uhu. Nije smiješno. Želimo da igramo drugu igru. Hajde da igramo fudbal. Nisam baš sigurna u to. To nikada neće uspeti. Znam zabavan izazov. Ako vi devojke pobedite, pomoći ćemo vam da se odvežete. Da, sjajna ideja, Jasone. Okej. Okay. Pokušajmo. Wow! Idemo, narode, hajde! Ok, narode, spremni da igramo fudbal? Da! Valjda! Ok, delimo timove. Dečaci protiv devojčica. Tim dečaci! Tim devojčice! Hajde, hajde, hajde! O, šta da radimo? To! O, ne! Jej! Jej! Saro, moramo da imamo timski rad. U pravu si, od sada smo tim. Baci 5. Spremne? Ovo je prelako. Idemo. Ha! Wow! A! Gol! Jej! Dali smo gol. Oh, no! Wow, devojke su dale gol. Ne smeju da pobede, momci. Da, ovaj put ću ja da budem gol. Timski rad, idemo. Možeš ti to, hajde. Hajde, hajde, možeš. Ne, ne. Hajde. Jej! Dala je gol. Da, to. O, ne. Timski rad. Uvek uspe. Jej! Impresivno. Pa, dogovor je dogovor. Vreme da ih odvežemo. To. 1, 2, 3, odveži. To! Konačno smo slobodne. Baci 5. Pa, odlične smo bile kao tim. Da, jesmo. Timski rad uvek uspe, ne zaboravite. Ok, hoćete sada umeti da delite? Da, naučile smo lekciju.